Svi smo mi kao deca maštali o različitim velikim profesijama, ali je pitanje da li smo te dečije želje ostvarili kao odrasli ljudi. Danas ćemo građane i građanke Novog Pazara pitati da li vole posao koji rade i da li su o istom maštali kada su bili deca. Da li volite posao koji radite? Volim svoj posao koji radim posao u struci, tako da zadovoljna sam. Čime se bavite? Bavim se poslom pravnim, zapravo izvršenjem, diplomirani sam pravnik po struci. A da li ste kao dete maštali o nečemu drugom? Jesam, maštala sam da budem glumica, maštala sam da budem književnica, spisateljica, ali eto nekako igrom slučaja budem diplomirani pravnik. Da li volite posao koji radite? Ja ne znam ko to ima na ova svijet da ne voli nešto što radi u stvari. Možda ima, ko zna, ja volim, ja obožavam ovaj posao koji radim. Posao muzičara, inače ranije sam radio za vas i bio sam kalioničar, ali muzike prije svega. A da li ste o tome i maštali kada ste bili mali? Pa nisam, prvo sam mislio da će to onako da mi bude hobi. Čisto sebe da priuštim to zadovoljstvo, da imam ta gušt. Posle kasnije to se ispostavilo da bude, pa eto da ne kažem, skoro ravno kao tom poslu kojom sam radio u Crvenoj zastavi. A o čemu ste maštali kao mali da ćete postati? Iskreno, koji sa kod dijete ili fudbaler ili muzičar ili, eto, jedno mi se želje ispunilo. No, da ne bi volili, ne bi ni radili. Naravno. A recite nam, o čemu ste maštali kao dete da ćete biti? Pa nešto drugo, ali nekaj pekar opet. Drago nam je. Znači, vama se delom i ispunio dečački san. Da, sigurno. Hvala vam. Volite posao koji radite? Pa naravno, još malih nogu zavoljeli ovaj posao koji radimo. Sa narodom, sa ljudima je, kao sami što vidite, dobro radite. A o čemu ste maštali kad ste bili mali da ćete raditi? Od malih nogu imamo želju za radom, kao ja, kao i moje kolege koji radimo, tako da... Da li ste maštali o tome da ćete biti frizer? Pa, nisam maštao, ali ja sticajem okolnosti, tako se napravilo, trefilo da krenemo na zanat od malih nogu, posle sam po sebi dođe posao, sa narodom, sa društvom, kreće od društva, od ljudi koji su rodbine, komšija i tako dalje. A da li ste imali neki dečački san o nekoj profesiji? Pa naravno da ja sam kao i svi mi, samo što čovjek ne zna nikad put gde će da ga navede i čim će se baviti. Da li volite posao koji radite? Pa da, volim posao koji radim. Zadovoljan sam i hvala Bogu, dobre. Čime se konkretno vi ovde bavite? Pa prodajem suhomesnate i mlečnih proizvoda. Suhomesnate koje mi proizvodimo, a mlečne dobavljamo iz Sjenice. O čemu ste kao dete maštali? Šta ste maštali da budete kad porastete? Da budem političar, da. To mi je bila želja, ali nije to za mene. Nije, mnogo sekiracije. Čime se bavite? Ja sam student, studiram psihologiju. A da li će to biti vaše buduće zanimanje? Nadam se da hoće, to je moj san. A znači vi volite ono što studirate i volećete ono što radite? Da, svakako, to mi je želja još od malena. A recite nam, da li ste imali neku drugu želju kao kad ste bili dete, da li ste maštali još o nekoj drugoj profesiji? Jesam, sviđalo mi se da budem lekar, ali eto, izabrala sam psihologiju, ona negde se i smatra kao grana medicine, tako da eto. Da li volite ovaj posao koji radite? A recite nam, o čemu ste maštali kada ste bili mali da ćete raditi? Čemu sam maštao? Pa da budem doktor. Ali i ovo je dobra zamena. I ovo je neki posao doktora. Naravno. Doktor u svom poslu. Hvala vam puno. Da li volite ovo što radite? Pa čim sam ostao 60 godina da radim do smrti, normalno da sam voleo. Uvek kažem, nisam ovde ostao što nisam imao škole, što se nisam školovao. Nego sam došao sa višom školom ovde da radim, sa ponosom ovo kažem i ceo život bi radio kao zanatije ovaj posao. Hvala, a recite nam o čemu ste maštali kao dete da ćete biti? Pa ovo što radim. Imao sam ponuda, bio puno što da radim, ali ovo sam odabrao i ovo sam odradio. Hvala vam puno. Prelepo je kad se spoji ono što se voli i ono što se radi. Samo tu ima uspeha. Svaki čovjek
ako hoće da radi neki posao, mora da voli to. Sve što se u životu voli, to se poštuje, to se čuva i to staje za sebe. Da li volite ono što radite? Naravno da volim, da ne volim ne bi radio, tako da uživam u poslu. Čemu ste maštali kad ste bili dete da ćete raditi? To je imalo raznih snova, snovi koji se ostvaruju neostvarljivi. A jedna od profesija koja je bila? Pa ja sam komercijalni tehničar po profesiji, tako da ekonomija. Da li volite posao koji radite? Da, ovaj posao sam učio od svog alarmettelja dede, poslije moj babo nasledio ovaj posao od mog dede i evo sad smo tu ja i moj brat i učimo od našeg baba. A o čemu ste kao mali maštali da ćete biti? Pa ono kao sve neka dečija misao, na primjer vatrogasac, policajac, onako. Ali je dobro i ovo što radite, zadovoljni ste? Da. Volimo naravno, inače drugačije ne bismo ni radili. A da li ste kao dete maštali o ovom poslu? Pa da, mada što se kaže, očekivanja su bila drugačija, ali generalno posle vas to ponese i to je to. Da li volite ono što radite? Ne, naravno. A čime se to vi bavite? S čim stignem. A o čemu ste maštali da ćete biti kao dete? Nisam maštao. Normalno volimo, kako da ne. Vi pravite bureke, pite? Pite, burek jeste. A o čemu ste maštali kao dete da ćete biti? Pa slušaj, porodica moja bavila se ovim poslom. Znači i vi ste imali tu želju? Jeste, od uvek. Da li volite posao koji radite? Pa volimo ovaj posao, sa bratom ga radimo, ima 50 godina i više. Bi radio moj čača, pa moj ded, još 30 godina prošlog veka, onda posle moj čača bio pančar, onda još 50 godina, onda posle smo prešli na prene papuča, tašnjeka i ša, sad zadnje vreme pa bavimo se ovim osnovnim stvarima, krpljenjem papuća, menjene repše, saki, začara, tašnama, tako da i nije loše dobro. Da li ste i kao dete maštali o ovom poslu? Pa ja sam bio dobar učenik, nisam maštao, voleo sam da u radnju, ja sam u radnju porastao, ali mi je sjeka dok smo djeci, imamo mnogo želja, a se želja ostvaruje onako koja ti je određena. U životu se dešava, ti jesi, mislim, učesnik, ali ima nešto što te određuje sve. Ja nisam neki poboljšnjak, ali verujem, ima neka sila koja određuje sve. Život je jedna pesma. I vjerujte, kako hodiš, tako oko sebe vidiš. I kako poslije, tako žaljneš, tako. Jeste tako. U životu budi samo normalan. Kad si normalan, sve ćeš postignuti. Samo ne može se zaviste, ne može se pohlepak, a ljudski rod ubi pohlepak. Da li volite posao koji radite? Naravno da volim ovaj posao, on je atraktivan, stvarno. A recite nam, da li ste maštali o ovom poslu kada ste bili dete? Ne, nisam, slučajno sam otišao na zanat za krojača 72. godine. A o čemu ste maštali kao dete? Da sam bravar, automehaničar, neke muške poslove, mislio sam muške poslove. Ja sam mislio da je ovo u stvari ženski posao, a u stvari je ovo najviše radu muškarci i muškarci su u stvari najbolji modelari. Da li volite posao kojim se bavite? Naravno, mislim da radim najlepši i najbolji posao na svetu. A da li ste o nečemu drugom maštali kao dete? Da, kao dete. Stalno sam govorio da mi je život i san da budem konobar. Kad sam porastao, bio sam konobar. Sad radim u jednom udruženju kao koordinator, tako da eto, to je taj put. Dragi gledalci, čuli ste naše građane i građanke, a ja ću za kraj pitati mog kolegu, kamermana Rifata Salihovića, da li on voli ovo što radi. Rifko? Kao što vidite, odgovor je potvrdan. Sem naravno kada mi novinari zaboravimo šta treba da kažemo. Ali ne zaboravite onu čuvenu da kada radimo ono što volimo nikada se ne umaramo. I zato je posao iz ljubavi uvek najlakši i najbolji. Za Connect televiziju, Neira Hadžalić.